Da vam je neko rekao pre početka da ćete igrati u finalu državnog prvenstva do 16 godina, šta biste mu rekli? Pa, ja ne bih verovao da ću igrati sa njim finala, ali eto, desilo se. Nadao si se potrebno, verovatno, ali... Pa, ne znam, nisam očekivao, stvarno. Znamo za tvoje uspehe i dosadašnje, ali ti imaš 13 godina, ovo ipak do 16, svaka čast. Stefane, isto pitanje? Nisam se ni ja nadao. Ja misliš da je ovo iznenađujuće? Pa jeste, iznenađujuće, ali verovao sam da mogu i uspio sam, ali malo sreće u žrebu u finalu, naravno. Znam da si nastupio super, da si osvojio onaj Muratoglu turnir početkom novembra, tako? Da. Pa, jel si se zbog toga, to ti je dalo samopouzdanja, verujem? Pa, jeste, da. Neću vas dugo zadržavati, samo da vas pitam kako ste zadovoljni ovom godinom, da li ste ispunili sve što ste hteli, hoćeš Stefane ti prvi? Pa, sve o svemu zadovoljan sam. I početkom, celom godinom i kako sam završio, super je. Koji su najveći uspesi, šta bi rekao? Pa... Svakako ovaj današnji, da. Da, sa ovim imao sam jedno četvrtfinale ETA, treće kategorije. Pre neke nedelje sam osvojio prvenstvo Istočne Srbije. Aha. Isto do 16. Do 16, da. I taj Muratoglu kupio. Da. Dobro, hvala ti. Stefane, izvini, Amade, da. Ti kako si zadovoljen ovom godinu? Pa ja sam prezadovoljen, ali nadam se da će biti sledeće još bolje. Bilo je uspeh ove godine, osvojio sam 3 ete u ovoj godini, osvojio sam ovo državno i prezadovoljno sam. Znači, što si planirao, to je ispunjeno. I samo još planovi za sledeću godinu, do 16 godina se verovatno tako, ti i do 14, ili tako? Pa ja ću odigrati još 3-4 ete sledeće godine i onda ću se prebaciti na 16. Dobro, a ti Stefane, znači nastavljaš na 16? Da, 16 je to neko sam mislice. Hvala vam puno i srećno da se sve ostvari kao i ove godine.